Prigodnim kulturno-umetničkim i sportskim sadržajima učenici osnovne škole 23. oktobar, koja je osnovana pre više od 250 godina, svečano su dan ranije obeležili dan ustanove 23. oktobar. Imamo dosta pripremljenih kola, hor, pevaćemo himnu. I pripremali smo se veoma dobro, uglavnom posle časova. Pripremali smo se jednu nedelju dana pre, bilo je jako lepo. Bili smo na probama dosta, vežbalo se da bi ovo bilo prelepo. Kada je reč o programu, mi smo ove godine potrudili se da prikažemo naše selo Golubince kroz određene vremenske periode sa akcentom na baš oslobođenje Golubinaca 23. oktobra koje se desilo. Direktor ove ustanove izrazio je zadovoljstvo što učenici ovaj dan obeležavaju svečanim programom i podsjetio na značajnije aktivnosti koje su sprovedene u ovoj školi tokom proteklog perioda. Na puno toga sam ponosan, naročito sam ponosan na to što je urađeno promenjeni krovovi na školama, gde sam zahvalan ruskim železnicama koje su dale svoj doprinos, izdvojile su nekih 120-130 hiljada dolara. Naravno, te pare su dali firmi Vorex, koju su oni odabrali da to radi, tako da sada su mnogo bolji uslovi, znači nema prokišnjavanja, što je nekada bilo. Znači, urađena je sportska hala, urađene su ove behaton ploče, urađena je fasada. Obeležavanju dana škole prisustovali su gosti iz javnog i političkog života opštine Stara Pazova, predstavnici sveštenstva, mnogobrojni roditelji i učenici same škole. Svečanost je svojim prisustvom uveličao i rukovodilac školske uprave Novi Sad. Ja sam bio deo tima koji je ocenjivao ovu školu pre godinu i po dana kada su dobili trojku. Eksterna evaluacija, to je novi način vrednovanja rada škole, najveća ocena je četvorka, ali mislim da je škola u Golubincima na dobrom putu, da već u sledećem ocenjivanju bude ocenjena najvećim ocenom. Osnovna škola 23. oktobar u Golubincima postoji od 1758. godine. Trenutno broji oko 360 učenika sa kojima radi 19 nastavnika i učitelja.